I hello ljudi, hello! Danas sam želela da pričam o operaciji koja sledi i želim da vam otkrijem koja je ta operacija, u pitanju operacija nosa. Napokon ću operisati nos, iskreno za mene je ovo bio više nego san. Ja sam ovo od uvek, od kako znam za sebe i od kako sam mogla da pogledam svoj nos, ja sam maštala da operišem nos i uvek sam zamišljala to. I to mi je stvarno bilo ono kao must have u mom životu. Jedno vreme mi je čak bilo i kompleks, da sam bukvalno mislila da svi gledaju moj nos, da je moj nos toliko ružan, toliko odvratan i tako dalje, i da jednostavno se po tome vidi mnogo da sam ja trans i tako dalje. Tako da su moji kompleksi postojali od moje osnovne škole, nikada nisam volila svoj nos, uvek bih na časovima pričala da ću operisati nos i tako dalje. I sada je došao taj moment, jednostavno želela sam to i ranije da uradim, ali nisam bila u mogućnosti, prvo novčano, kasnije sa vremenom, i sada baš nije neko vreme kada bih ja trebala da operišem nos u smislu vremena, ali sam ja rešila, to će biti sada, želim to da rešim što pre dok sam mlada, da živim srećno i da imam mali lep nos napokon. Tako da, eto, želela sam to da vam ispričam, da vam pokažem i da vam ispričam zašto ja ovo što želim da operišem nos. Ovako. Moj nos je pre hormonske terapije bio duplo širi, znači, evo, bio je, ja mislim, znači, mnogo je, duplo je bio širi. Kako se on smanjio, ja tačno ne znam. Koga to interesuje, može da uđe u moje stari video pre dve godine, godinu dana, ne može godinu dana, pre jedno dve, tri godine može da uđe i vidit će da je moj nos i da je generalno celo moje lice drugačije, pogotovo nos. Tako da vi vidite šta hormonska terapija radi. Vremenom se on suzio, ali ja generalno imam devijaciju nosa, vidite kako je krivo ovde. I ja na ovu nozdravu ne mogu da dišem ni 10%, a na ovu nozdravu mogu da dišem. Ja na ovu nozdravu inače u životu i dišem i to je to. Tako da operišem nos iz dva razloga. Devijacija plus estetika. Svakako, ne želim ovo da bude operišem nos zbog estetike. Ne, ja volim plastičnu hirurgiju i volim plastične operacije. Ovo nije promovisanje isto, jednostavno ja volim i smatram da svako ko ima nešto ružno na sebi ili ukoliko ta osoba misli da je ružno i ukoliko će to toj osobi promeniti život, kao što će meni, naravno da treba da uradi, i ja apsolutno podržavam sve dok je u granicama normale, čak i oni ekstremni slučajevi, ako se to nekome sviđa, sviđa nam, sviđa mu se, apsolutno me ne interesuje. A sljedeći razlog je tako da bih ga svakako operisala, jer jednostavno ne volim veliki nos i volila bih da imam mali lep nos. Sljedeći razlog jeste estetika, sada ću vam pokazati zašto. Ovako kada se, pogledajte, moj nos u stvari ovako kada mi gledate izdalji, mislim, na kameri, vidite, ja kada ga konturišem i tako to, moj nos izgleda malo. I jednostavno mali nos ide mom licu, po mom mišljenju, zato što moj nos ovako izgleda malo i vi jednostavno mislite kao da imam mali nos, dok se ja ne okrenem. I odavde izgleda lepo, ja se zato uvijek slikam iz ovog profila, da sam ovako lepa, iz ovog profila i tako dalje. Mene nikada nećete vidjeti iz ovog profila, sad ću vam pokazati zašto. Ali kad se okrenem ovako, možete da vidite kako je on veliki i da vidite zašto mi smeta. I jednostavno ovdje čak ovaj profil mogu da podnesem. Znači taj profil mogu da podnesem kao da mi je nos iz ova profila ovakav, razmislila bi da li bi ga operisala iskreno. E sad, krećemo sada na ovaj profil. E ovdje možete da vidite razlog moje operacije. Pogledajte vi ovo. Znači ovdje imam ovo ulubljenje i ovdje imam ovako i ovdje mi je nos pao. Znači pogledajte ovdje kako je normalan i podignut, pogledajte ovdje. Znači, meni je ovdje nos pao i ovo je moja najveća nesigurnost, ovaj profil, i ovo me neće pomoći ništa. I pogledajte sada, kada se blago okrećem, kako je on kriv. Tako da, zbog te estetike želim da promenim svoj nos, želim da sredim devijaciju da bih mogla normalno da dišem, želim da se ispravi i želim da se smanji najviše što može za moje lice. Znači, voljela bih da imam mali lep nos, onako lep pad, mislim da će moje lice generalno ženstveno, znači ja pričam ono što ja vidim, a ja sam, verujte mi, jako realna i jako samokritična, tako da ja mislim da je moje lice ženstveno i da sa tim nosem će moje oči doći sa malim lepim nosem i lepim profilom, da će moje oči više doći do izražaja, moje usne, i mislim da će sve to imati smisla. Naravno da ne želim da imam nos kao Michael Jackson, niti mi je to cilj, ali želim da imam mali lep nos i želim ogromnu transformaciju na bolje. Naravno da to izgleda lepo, da to izgleda s ukusom. Srećna sam. Iako se moj nos dosta vremenom promenio, da toliko mi sada ne smeta koliko mi je smetao pre, ali jednostavno mi smeta, želim da se operišem, želim da završim sa tim da mogu normalno da dišem. Operacija mi je za 6 dana, skoro ne mogu da verujem da je za 6 dana, bukvalno mi je to bio ono najveći san ikada.
maštala sam previše o tome, toliko sam to želala i ne znam kako da mu objasnim, ovo je za mene više nego san i nekako ne mogu da verujem iskreno da idem na operaciju i meni je sve to sad kao uzbuđena sam previše. Tako da, eto, to bi vam bilo to. Ja ću vam snimati vlog, znači posle konsultacije, onda prvi dan od operacije, sve kad skidem tampone, kako to izgleda, kako izgledam sada i tako dalje, i želim da vam pokažem ovaj proces i da krenete sa mnom i jednostavno, ukoliko zaista želite tu operaciju, radite, ja vas podržavam za sve i to je to. Tako da, nadam se da ste uživali u ovom prvom delu videa, mi se vidimo posle i jedva čekam da vidim kako dalje će vam se dopati cijel ovaj proces. Ja vas ljubim puno, a vi verujete u svoje snove i ko čeka, taj dočeka. Ćao! Joj ljudi, moram da vam se javim ovako uzbuđena, znači ne mogu da verujem da sutra operišem nos. Meni je ovo, znači ljudi, sad imam neku tremu pozitivnu, neku sreću osjećam, ne znam, joj to! Joj ljudi, ne mogu da verujem da sutra operičem nos, znači šokirana sam, znači, mene tek sada, čekajte čas, da stavim ovdje ovako, nadam se da će se vidjeti da, mene tek sad spucala ona kao realnost da se to sutra zaista dešava, zato što mi je sutra operacija i otkako me doktorka pozvala jutro da mi kaže, pa što meni je operacija trebala da bude sutra oko 2 popodne, međutim bit će oko 12:30, tačno da odem u kliniku oko 12:30 i kada mi je to rekla, onda sam skapirala da se to zaista dešava i sad sam nešto uzbuđena i osjećam samo lepa osjećanja. I ljudi, ovo je za mene stvarno jedna velika stvar. Izbog toga sam odlučila da ovo podelim sa vama. Nikada nisam voljela svoj nos, znači nikada. Čak i kada sam bila i u osnovnoj i srednjoj školi, odkako sam mogla da vidim svoj nos, nikada ga nisam voljela. I ne znam, za mene je ovo ispunjenje sna i ne mogu da verujem, stvarno, osjećam se baš čudno i iskreno, ne znam, čekam. Uff, joj bože, ne mogu da verujem iskreno. Šokirana sam, tako da, pozitivno. Radite se zbog mene, što dobro da vam kažem, želala sam ovako da vam se javim, da vidite zaista, ustala sam pro fazor možda nekih pola sata, sat, da vidite zaista, sada je 9 ujutru, da vidite zaista moju reakciju, da vidite zaista kako se osjećam, snimat ću vam, naravno kada skinem tampone i sve to ostalo, kako nos izgleda, kako se osjećam tih nekih par dana, pa ću vam objaviti ovaj video, i to bi bilo to. Jako sam srećna. I ja to čekam, to je to. Tako da držite mi palčeve i uživajte ostatku ovog vloga. Ćao! I ljudi, ja sam spremna za operaciju. Surgery time. Čekajte, tu ga si moj TV, mnogo mi nešto nervira, ako bi se znala da je daljinski. Nebitno, uglavnom sam joj pitao da li se plašim, uopšte se ne plašim, iskreno, zato što je želja koju sam dugo želala, raspitala sam se kod sviđevi koji su operisali nos i tako dalje, i svi su mi rekli da ne boli, da je samo mnogo naporno i teško, tako da se zaista ne plašim, verujem doktorke kod koje idem, i jako sam srećna i jedva čekam, iskreno, tako da sam baš opuštena i chill. Javit ću vam se, naravno, kad se probudim iz anestezije, kako se osjećam i tako dalje. Svi su srećni zbog mene, svi me zove, se plašiš, ja kažem ljudi, ne plašim se, što bih se plašila, jednostavno to, želala sam to dugo, već sam operisala grudi, tako da otprilike znam kako sve to funkcioniše i ostalo, tako da se zaista ne plašim, jedno čekam da moja surla napokon ode i da više nema, tako da starimo i nasiću zbogom, a nemoj da misliš da sam te toliko mrzala, nisam, ali sam jako smetao u mojoj glavi, u mom samopoznanju, zbogom, rip, welcoming my new nose, dobrodošao novi nosu, i ja dočekam da vidim svoj novi nos, znači ne mogu da isčekam ljudi, znači ja reći ću doktorki, morate da mi slikate nos iz svakog ugla, ne budete li mi slikala, a ja se probudim, ne vidim svoj novi nos, ja ću da odlepim, tačno bih poskidala sve ono, da vidim kako to izgleda, tako da ja ne bih skidala sve to, bolje da mi slika, tako da slikat će mi, da ne bi nešto kao više družila, to je to ljudi, ljubim vas i vidimo se posle, ćao. I ljudi, evo ga prvo jutro nakon operacije, jutro sam se javila, ali sam mogla da pričam, bilo mi malo teže za pričanje, pošto ne dišem na nos, inače se osjećam fantastično.
da se reći da sam, ne boli me ništa, znači na operaciju ono se uopšte ne boli, ne budem obišće, ne osjećam ni jedne sekunde bol, meni nije toliko teško da dišem na usta, zato što sam imala devijaciju nosa, pa sam cijel život, da kažeš, i navikla, sam se osjećala da sam prehlađena, pa kao u toga ne mogu da lepo pričam. Operacija mi je trajala 5,5 sati, zato što se doktorka ne baš namotila oko mene, oko moje devijacije, zato što sam baš imala gada nos, što se kaže, iznutra. Bila je jako teško sve to ispraviti i srediti, ali je dala se od sebe. Ja već vidim da je mali, da nekako, i sve sam rekla da je prelep, tako da tekam doktorku ne da mi pokaže slike. A vi ćete vidjeti kad budem skinula tampone, tampone skinem u sljedeću sredu, znači za nekih 7 dana, tako da super sam, ovo je prvo jutro. Ja sam otečena dosta, zato što od lomljenja, zato što, znate, imala sam veliku devijaciju, morala gotovo da se izlomi, iako sam ja znala da će se doktorka nam namutiti, ona baš nije to očekivala, da kad me otvorila je shvatila da će se baš namutiti, tako da, to je to, ne mogu da verujem da me ništa ne boli, zato što kad sam operisala grudi da me mnogo bolilo. Kad sam se budila iz anestezije, od anestezije sam osjećala bolove, samo su mi pomagali lekovi protiv bolova, ovdje nisam popila ni jedan lek protiv bolova, nema potrebe jer me ništa i ne boli. Tako da, hvala Bogu i srećno sam, napokon će imati mali lep nosić. Ljudi, da vam se javim, ja sam stigla u Kraljevo, kod kuće sam. Danas je prvi dan nakon operacije, znači ja sam se juče operisala, znači drugi. Dobila sam bilo bolove u putu i iskreno nije mi bilo sve jedno, bolilo me. Tako da ako budete operisali nos, vidite da ne putujete dugo. Već sam ja putovala od Beograda do Kraljeva, ima tako nekih 2,5 sata. Pa od truckanja, sudca i tako dalje me je nos bolao. Ali sada me više ne boli, prošlo je, čim sam obležala i popila sam jedan brufen. Tako da to je to, osjećam se super. Da ćemo, da se imaš da kažeš ti o mojej drugoj operaciji po redu. Ova je jako bitna. Da. Nosić, imamo nov nos. I znači, doktorka je rekla, o, Prikulina, ti imaš nos na vamo. By the way, moram ja da se operišem, šalim se, no. Ćao. Tako da... Super je, dobro je. Tako da, dobro sam i to, nadamo se da... me noci više neće boleti, ja sam ubeđena da neće, volao me samo dvog puta, ili ipak 2,5 sata nije, znate ono, sve što sam operisana nije malo, tako da, moj savjet, ukoliko možete da ne putujete, nemojte da putujete, ja vam se javim sutra, ćemo vas puno, i ljudi, evo ga, zvanično, drugi dan od operacije, i dalje me ništa ne boli, malo imam glavobolje s vremena na vreme. Pokušala sam da očistim ovo sve ovdje, ali bezuspešno, nažalost, pokušavala sam, ali nije bilo moguće i dalje sam jako otečena, ali mi otok sa očiju spada, znači nije ovo modro, što je strava, tako da, eto, to je to, u suštini, htjela sam da vas javim. I ćao ljudi, danas je zvanično treći dan od operacije, meni se otok spustio ovdje, tako da je gleda vjezivo, ali dobro, znači da prolazi. Update jeste da imam glavobolje, i to imam baš jake glavobolje, ali ja pijem brufen pa mi prođe u ovom delu ovdje, tu imam glavobolje i pozadi, i to je jedino od bola što osjećam da su glavobolje, da što su mi svi upozorili generalno i doktorka, tako da ja pijem brufen. Kada osjetim bolove, jednostavno ja ne volim da trebam da me nešto boli, tako da bol nije ne izdržim, ali ja volim da me ništa ne boli kao sada. Mogu se da radim i da jedem i da pričam i tako da je. Tako da sve u svemu suštini osjeća se dobro, za 3 dana idem da skidam do bore, iskreno ne mogu da iščekam. I ne mogu da iščekam da spadne se ovo sve, znači gledam jezivo. I tako da iskreno svaka operacija je teška. Samo po sebi, meni nije, čekajte, nije prošlo ni godinu dana od kako sam uradila grudi, tako da mi je ovo druga operacija u godinu dana. I iskreno već sam i se svrtila operacije, zato što su jako naporne i ne bi to da li su bolne, kao što operacija nosa nije toliko bolna, ali nije samo po sebi naporna, zato što tijelo prolazi kroz modifikaciju i tako dalje. Tako da su mi sve smuštile, a znam da nisu gotove, da ću morati da... Imam vidimo više jedru, tako da što da vam kažem, Bože, zašto se nisam rodila kako treba, šalim se, nećemo da kukamo, bitno je da
sve možemo rešiti, srediti, trebamo biti pozitivni i da mogu da veram koliko mi sam od tog spustio, kako izgledamo da je ovo strašno. Tako da, da bi se odavde od tog spušta kad dole izlazi iz tela i to je to. Tako da, to je to za ovaj dan. I ovdje da odmaram, da pokušam da spavam, pošto sam ustala u 6 ujutru, da nisam mogla da spavam više, tako da nadam se da ću uspjeti da spavam. Ćao! I ćao ljudi, evo ga 4. dan od operacije, koliko se ja ne veram, evo vidite da mi otok spada i da nekako oči prolaze, tako da svako dana sam sve bolje i bolje, glavobolje su skroz prošle, više ih uopšte nemam. Znači, ne moram više da pijem brufen, tako da se osjećam da je normalnije. Inače, ja kada jedem i pijem, ja osjećam sve i miris i ukus, tako da, evo sad pila kafu, pušim, znači sve radim bukvalno kao da nemam ovo. Tako da, eto, želela sam da vam se javim, jedino što mi smete je što sam ovako žuta i što imam ovako malo krvi, ali to ne mogu da skinem sve dok mi ne skinu ove zave i tampone, pa tek onda mogu da se očistim. I kosu također ne mogu da peram, moću da peram tek kad mi skinu ovo, tako da svakako za 2 dana idem da skidem ovo napokon. Još 2 dana je ostalo, iskreno da čekam da skidem, prvenstveno da bi vidjela kako mi nos izgleda. Prvo to, a drugo da bih mogla da dišem lakše i mislim da će mi tada upravo biti lakši. Tako da eto, žela se da se ja dokažem da je sve okej, okay, znači okej okay sam. Kako se zove, nije ništa strašno, glavobolje te su prošle i te glavobolje kada su bile nisu bile toliko strašne, tako da iskreno operacija nosa uopšte ne boli toliko, znači ja sam slušala horror priče i to me najviše nervira što ljudi koji nemaju pojma ni o čemu pričaju, o nečemu, znači kao, to su mi uglavnom rekli ljudi koji nikada nisu operisali nos, kao joj boleće te, spremi se, umrećeš, uopšte ne boli, znači uopšte nije da umreš samo mnogo gadno, ono da se pogledate ovako ugledalo da ne bude dobro već i te glavobolje ono malo sveti, ali popijete brufen i prođe, tako da nije ništa strašno stvarno. I tako, tako da to bi je to u suštini, znači osjeća se sjajno, zato da raskidem ovo, javit ću vam se i sutra i onda preko sutra da vidite napokon nos. Međutim, već vidite sada da je ono tečen, ja već vidim po vrhu da je otečen, ali vidim da je mali i pogledajte kako sam već lepša, nekako već se vidi razlika, iskreno, jako sam zrađena što imam napokon lep mali nos, tako da sve ću ovdje istraživati. Tako da, to je to ljudi, ljubim vas, svako sam dala da vam sjaju, da vidite 4 dana kako izgledam, izgledam sjajno, ali izgledat ću u budućnosti, to je to, ljubim vas. Ćao. Ljudi, evo ga 5 dana nakon operacije, pogledajte, bukvalno mi je skoro sve spalo, samo zato što sam žuta i ovdje sam malo vodra. Tako da, što da vam kažem, više ne nosim ni ono za sluz, tako da sutra idem ovdje skidam. I jako sam srećena, tako da evo da znate da se osjećam fantastično. Znači u ovom vlogu ja mislim da nikada ružno nisam bila u životu nego u ovom vlogu, ali nema veze. Žela sam da vam pokažem zaista real time, kako ćete zaista izgledati. I eto. Ćao ljudi, čekajte samo sekund. Pa ću da vas ja i moram da naveže za usta ovaj lip balm, zato što sam usta u katastrofu stanju. Pa da vas uzmem. Evo, namazala se, čao ljudi, mama i ja evo krećemo za Beograd, za Beograd, za Beograd. Ja sam odlično i idemo da skidemo ovo, naravno. I tako da to čekate vidjeti kako će to isvrsti i javljamo vam se posle. I mama i ja sam stigla ranije nego što bi trebalo. Tako da sam došla na kafu malo da me sačekamo. Evo što drugo da radimo. Say hi. Evo ga se smijem, jao, što smiješno. Tako da ti, čao. I čao YouTube, dobrodošli u nastavak ovog videa da vidite konačni rezultat mog nosića. Tačnije, već vidite. Pa hajde da počnemo. Da ne bi nešto previše dužilo, da pričamo o nosu, znam da ste svi zbog toga ovdje. Prvenstveno, krenut ću tako redom sa pitanjima, zato što ste me pitali neke stvari, neke stvari želim da vam kažem, pa ću krenuti redom iz glave, tako ćemo pričati. U suštini, prvo pitanje jeste kako sam zadovoljna. Ja ne znam ko ne bi bio zadovoljna na mojem mjestu, ja ne da sam zadovoljna, ja sam prezadovoljna. Bukvalno ni ja sama nisam znala kakav nos želim. Znala sam da želim da bude manji, da izgleda manje nego što jeste, da izgleda onako prčasto i da bude lep ženstven nos. Zato što, kao što sam rekla na početku videa,
Kao, ako se sećate, možete da vratite, da generalno mislim da imam ženstveno lice, da je moje lice lepo, samo sam bila sva u tom nosu i sada možete da vidite kako su moje oči došle do izražaja, moje jagodice, moje usne i kako sve to nekako ima smisla na mom licu, a opet mi nos nije premali, nije previše smanjen, po meni je ovo idealno. Tako da što se mene lično tiče, ja sam zaista prezadovoljna. Čak kada mi je doktorka skinula onu masku sa lica i tampone, meni je nos krenuo naglo da otiče, da bude baš onako oteče, baš sam izgledala onako, bio je duplo veći nego sada. I ja se uopšte nisam uplašila zato što kada sam radila grudi, otekle su također, tako da tada samo što nisam pala u nesvest, kada sam otišla se kupam nakon 6 dana, tako bi više, da, kada sam otišla se kupam bez onog pojasa, inače sam se kupala i tako dalje, kada sam ja vidjela svoje grudi na što liče, da su ličile na sve, samo na grudi nisu ličile, ja sam bukvalno počela da padam u nesvest, da me mama nije bilo tu da me pridrži, ja ne znam što bi bilo sa mnom, tako da kada sam vidjela nos da kreće naglo da otiče i da bude onako ogroman, uopšte se nisam uplašila zato što sam znala da je to prosto normalan proces kod svake operacije. Tako da sam ja odmah već bila zadovoljna. Trebalo mi je malo vremena da se naviknem na sebe, zašto zaista izgledam drugačije. Promenilo mi se lice dosta. Ja sam i dalje pod otokom i to je sasvim normalno. Samo da znate da vidjela sam nekom je na live-u, snimala sam neki live na Instagramu, a nekom je napisao kao to je nemoguće da budeš toliko otečena. Moja sestra nakon 7 dana od operacije nosa nije bila uopšte toliko otečena. Ljudi, samo da vam kažem nešto, ne mora uopšte da znači, vi ste sad gledali ceo ovaj proces, da ćete vi proći kao ja. Ako neko skida grbicu na nosu i ako radi zatvorenu rinoplastiku, naravno da neće biti toliko otečen, naravno da će kroz 10 dana već biti kao nov. Ako neko lomi nos, skraćuje nos, sklanja devijaciju i tako dalje, morate da budete otečeni, znači kad radite grudi budete otečeni mjesec dana, tačnije otok, vaše grudi tek postanu lepe nakon 4 mjeseca. A kamoli nos, tako da, otok u nosu se zadržava oko 6 do mjeseci do godinu dana i tek tada se može vidjeti pravi rezultat, tako da meni otok već sada onako šetka, ovdje mi je na primjer otečeniji nos nego ovdje, ali dosta spada, dosta brzo spada, ja sam jako zadovoljna, tako da, ajde sada da vam pokažem nos iz profila i generalno, vidite ovako izgleda napred, skraćivala sam, doktorka mi je skratila nozdrve, tako da mi više uopšte nisu toliko velike, podigla mi je nos, i sada krenemo sa profilima koji su ono što je meni lično najviše smetalo. Sećate se da sam vam rekla da mi ovaj profil ne smeta toliko. Tačnije da ovaj moj profil lica i nosa, da mi je to okej. I inače i sada mi je ovaj profil lepši, bio mi i pre. Tako da evo možete da vidite kako to izgleda. I sećate se da sam za ovaj profil najviše kukala i da mi je to najviše smetalo u svemu. I pogledajte sada ovaj moj profil kako izgleda. Znači izgleda bukvalno kao levi i ono što je najvažnije, izgledaju isto, znači iz oba profila. I ono što je najvažnije, kada se blago okrećem, nos mi više nije kriv. To je meni jako smetalo kod mog nosa. Bila sam jako iskompleksirana i nesigurna zbog toga. Iskreno, nisam nekako sa taj kompleks vremenom pobedila. Kako to da mislim pobedila, naučila da živim sa tim, ali sam znala da ću operisati nos kad tad, tako da sam ja baš srećna i zadovoljna. Ne mogu i dalje da se naviknem na sebe, evo malo pre kada sam se spremala, i našminkala se ja i sad kao treba da sedem da snimam video i pogledam se u gledalo i ja kažem Bože, nemoj da veri koliko sam ja lepa. Kao li moguće da sam ovo ja, da tako da i dalje nisam svesna. I dalje sam onako kao pod utiskom, ali sam jako srećena i zadovoljna, mislim ko ne bi bio na mom mjestu. Tako da eto sad možete da vidite nos, naravno će se vremeno menjati, tačnije sužavaće se i otok će šetati, tako da je to sasvim normalno, ali je dosta spao otok, pa mogu sada da vas se snimam. Ja ću vam ovdje sad ostaviti sliku, tačnije možda i video ili sliku, ajde ovdje sliku. Kako sam izgledala na dan kad sam skinula tampone, da vidite, da znate što vas čeka, da vidite koliko ćete biti otečeni, da je to sasvim normalno. A ovdje ću vam ostaviti sliku kako sam izgledala nakon 4 dana od operacije. I sada možete da me vidite nakon 20 ili 21 dan, ne sjećam se tačno zbog datuma, od moje operacije, tako da sam ja sasvim super i sad već izgledam pristupačno i već mogu da izlazim i da već izgledam normalno. Kada sam tek skinula masku i tampone, naravno da nisam mogla da izlazim zato što sam bila dosta otečena i to nije izgledalo baš lepo iskreno, ali sad je već to naravno sve bolje vremenom. Također što sam željela da kažem, vesto što se tiče tampona, da li boli to čuveno vađenje tampona o kome svi pričaju, meni nije bolilo ništa, ja nisam to ni osjetila, meni je bukvalno doktorka izvadila i ja sam osjetila neko gulicanje i ja kaže gotovo, ona kaže gotovo. I ja kao u šoku, kao gotovo, ili moguće, kao stvarno. Tako da, mene ništa nije bolelo, ali sam ja skapirala da to sve zavisi
kod kog doktora idete i koje vam tampone stavlja. Zato što postoje dve vrste tampona, koliko sam ja skapirala, znači nemojte da me držite za reč, postoji tampon koji ide samo u nos i postoji tampon koji ide do sinusa, koji je duplo veći i deblji i širi. Tako da sve zavisi koji vam tampon stavlja. Meni je lično moja doktorka stavila onaj manji tampon, tako da sam ja imala sreće što se toga tiče. Što se tiče generalne operacije, uopšte nije teška, iskreno uopšte nije bolilo. Naravno da je naporno samim tim što vaše telo je ušlo u anesteziju, što se budite iz anestezije i što se oporavljate, naravno da vam nije sve jedno i naravno da se osjećate nekada bez veze, ali da je bolno, nije bolno, mene nije bolilo apsolutno ništa. Imala sam samo glavobolje, a te glavobolje su toliko smiješne da ja vam ne mogu da opišem. Znači, to je kao kada vas produva veter i onda kao vi produvao si veter i vi sad kao boli vas glava i popijete brufen i to je to. Tako da, apsolutno me ništa nije bolilo dok grudi su me bolile. Čisto dajem poređenje zato što sam imala obe operacije pa da znate otprilike. Kada vam poredim te dve stvari, tako da mi zaista ništa nije bolilo, što sam još baš želela da kažem. Generalno sam uporavak, kao uporavak uopšte nešto nije bio posebno težak. Naravno morate da ispirate nos fiziološkim rastvorom, da nisam rekla o devijaciji. Što se tiče moje devijacije nosa sređena je, na primjer, kada sam prvi put, pošto par dana nisam mogla baš da dišem lepo na nos, zbog tih krastica i sluza, zbog krvi u toku operacije i tako, slina i svi tih ostalih stvari, sve vam se to skori u nosu i onda vi to morate da vadite štapićima za uši, da ispirate fiziološkim, da to sve ispada, da biste mogli da dišete. I generalno to za disanje, tip kanali su također bili pod otokom i samim tim kad su pod otokom sužavaju se, tako da vreme je trebalo i tako da nakon nekih možda, da kaže, 10 dana od operacije sam, kada sam ispirala fiziološki, počela da dišem na obe nozdrave i bukvalno sam stala i rekla, mama, ja mogu da dišem na nos, znači nisam mogla da verujem zato što ja od rođenja nisam disala na nos. Znači, kako sam se rodila, nisam mogla da dišem na ovu ovdje nozdru, sada mogu, nije to još moje disanje došlo do normalnosti, kako kad, sve zavisi, znači kada ustanem i bude zapušten pa onda ispiram fiziološki, sasvim na primjer ispiram fiziološki i mogu da dišem i super mi je, dok na primjer kada sam disala jutros nisam mogla da dišem i sve tako, tako da to je normalno i treba će tako dosta vremena da se sve to, da sve to slegne, znači nedostaje još malo. Također da sam radila nos sam radila u klinici Estinena, klinika vam se nalazi kod Vukovog spomenika. Ukucate na Google ukoliko vas bude interesovalo i nađete kontakt i pišete doktorki Nedeljki Radosavljević. Doktorka se zove Nedeljka Radosavljević, njoj pišete na mail, ona će vam odgovoriti za sve što vas interesuje. Ja sam lično otišla kod nje preko preporuka. Prva preporuka bi bila Nađa Popivoda, zašto je ona radila nos kod nje i kod nje nos bi se baš dopao. Inače, Nađa, pada za tebe kako biš gledala. Meni se nje nos baš dopao zato što je izgledao prirodno, malo, nekako svidjelo mi se sve to. Također, jedna moja jako dobra prijateljica radila kod njene nos. Ja sam bila oduševljena rezultativom, naravno, zato što sam htjela da operišem nos, ona je mene obaveštavala o svemu i tako dalje, tako da sam ja odlučila da odem kod njene. Kada sam došla kod nje, upoznali smo se i bilo mi je jako lepo i prijatno. Mnogo mi se dopala ovako kao ličnost, tako da eto, tu sam radila nos, ona se žena ne reklamira, znači nema Instagram profile, nema te plaćene reklame, tako da, eto, jednostavno kako možete doći do nje, jeste mailom i brojem telefona kada kucate Estinena. I cena, meni je uvijek bilo glupo da pričam o cenama, iskreno da vam kažem, nekako mi je to bilo tupavo, kao da ne možete da uđete na Google ili da pozovete kliniku da pitate, halo, dobar dan, koliko košta operacija nosi, onda vam ljudi kažu, košta toliko. Lično moja operacija je koštala 2000 eura. Meni, ja sam radila sa totalnim uspavljivanjem, da me uspava zašto sam imala problematičan nos. Tako da, ljudi, ja mislim da sam vam sve rekla, što se mene lično tiče, ovo je bilo jako lepo iskustvo za mene. Rešila sam svoj najveći kompleks na svijetu, svoju najveću nesigurnost, a to je moj nos. Iskreno presrećena sam kako je ispala. Naravno, čekamo da spadne otok sa vrha nosa i sve to ostalo, tako da će trebati vremena da se to dođe na svoje, ali nikakav problem. Ja sam već jako srećena i zadovoljna. Tako da, to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ukoliko imate neka pitanja, pišite mi dole u komentarima. Ja ću vam onda snimiti video da ću odgovarati na vaše pitanja, tako da mi slobodno pišite dole. Ukoliko nemate, super, onda što da pokažem. Kako da vam kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, vjerujte u sve snove, jer čuda su moguće. Ja vas ljubim puno, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!